9 sati i 15 minuta, pretpostavljam da već znate, a možda i ne, uzevši u obzir da smo sa tom praksom krenuli od prošle emisije i ona se odnosi na to da ćemo svakog petka, ako s kraja nedelje, realizovati jedan segment u saradnji sa Sportskim centrom Požarevac, gdje ćemo eto najaviti neke najznačajnije utakmice koje nam predstoje, naročito one koje se odigravaju na našim terenima, a uzgred ćemo pomenuti i neke lepe sportske priče, predstaviti sportske klubove i sportiste. A s tim u vezi odmah ću na početku pozdraviti naše današnje goste. Sa nama je Milan Vujčić, trener Pionira i pomoćni trener kadetske selekcije košarkaškog kluba Požarevac. Milane, dobrodošao. Dobro jutro, hvala na pozivu. Najpre da pozdravim sve vaše slušaoce Hit Radija. Hvala lepo, Milane, a sa tobom je jedan koga često gledaš i na treninzima. Tako je. Mladi Aleksa Ristić, član kadetske selekcije košarkaškog kluba Požarevac. Aleksa, dobrodošao. Dobro jutro, bolje vas našao. Aleksa, ja znam da si ti daleko komotnije osjećaš na košarkaškom terenu nego ovde, ali eto, pokušat ćemo da zajedno sa tvojim primjerom pokušamo da nateramo neke mlade ljude da se posvete toliko kao i ti nečemu, a ja znam da si ti odabrao košarku. Evo o čemu se odmah radi, ja ću reći odmah temu. Trenera smo pozvali ovde da nam potvrđuju ovo što imamo saznanja, to je da eto Sportski centar Požarevac u jednom trenutku uradio nešto što do sada nije nikada uradio ili ustanovio, ali eto primetivši da mladi Aleksa onako svakodnevno tokom leta je onako od ranog jutra na tom košarkaškom terenu preko koga prolaze da bi došli do bazena, tako svi radnici sportskog centra primetili su da onako ne izostaje ni u jednom trenutku, da onako sam trenira i da to onako sve puca, što bi se reklo, i onda su odlučili da eto na neki način mu stave do znanja da primećuju taj njihov napor, naročito zato što se to dešava na površini koja je pod Sportskim centrom Požarevac, i onda su zajedno sa knjižarom Pronova rešili da te nagrade. To je jedna lopta, ali tako? Tako. E sad, ono što me interesuje, ti nisi znao za tu akciju 110. Nisam uopšte znao. Nisi znao, ali oni su eto rešili da na taj način istaknu to što se ne dešava tako često, naročito u današnje vreme. Ok, ima sportista, ali je manje nego ranije pre ovog tehnološkog razvoja koji je doveo do toga da je draži telefon i treniranje palčeva nego bilo koji drugi sport, i ti si tu onako dosta odskočio. Pa hajde odmah na početku te pitam, odakle to ta ideja da treniraš? Najprve, kada si počeo da treniraš? Pa krenuo sam da treniram košarku pre 3 godine za košarkaški klub Poskok. Dobro, koliko si tada imao godina? 12. Pre toga, jer si imao možda u blizini neki koš pa kao bacao, pa reši... Nisam. Aha, nego... U školskom dvorištu sam društvo. Dobro, to je ono uoči toga, i onda je nekog verovatno krenuo ili si možda ti isprvi. Pa baš tako zbog drugara. E, to je ta priča, verovatno i Milan na taj način ušao u sport, ali tome ćemo nešto kasnije s njim. I sad da zaključimo ovu priču, dakle, krenuo si Poskok, posle toga on generiše baš mlade selekcije, tako? Da. I tu si naučio svoje prve košarkaške korake. Da. Mnogo je dece, Aleks, prošlo kroz košarku, evo ja imam primjer kod kuće gde nije neko istra, evo, Bogdane, tebi pričam, ali i sam znaš koliko je njih prošlo kroz košarku i treniralo, ali ipak ti si rešio da, sada se vratim jedan skok na događaj od prošlog leta, rešio si da treniraš sam, onako individualno, odakle to? Pa jednostavno ljubav prema sportu, lepo mi je da treniram. Dobro, ali opet, šta je, meni su kolege iz Sportskog centra Požarevac govorili da se to dešavalo rano ujutru i po velikom suncu, ipak tolika posvećenost verovatno ima neki cilj. Sada te pitam, šta je tvoj cilj onako dugoročni? Dugoročni cilj je mi da se profesionalno bavim košarkom. Dobro, i pretpostavljam reprezentacija da je jedan od delova tih planova. Šta te je motivisalo? Da li možda neki uspeh reprezentacije, neka utakmica? Ne, moj idol Kobe Bryant.
Kobe Bryant, da, dobro, Kobe i sad, ok, svi znamo ko je Kobe Bryant, da, ali verovatno si ti malo dublje ušao u njegovu karijeru. Da. Šta te kod njega ako posebno fascinira? Ima mnogo NBA jasova. Zašto baš Kobe? Zato što on je prvi dolazio na trening, je zadnji odlazio sa treninga, jednostavno najviše radio od svih. I onda si rešio da to iskopiraš, ako ovaj, je uspelo kod Kobe Bryanta, možda uspe ovaj, i kod tebe. Evo sada se prebacimo na trenera, mnogo je onih koji treniraju, mnogo je i profesionalnih košarkaša, ali evo ja ću uzeti primjer, kaže recimo Dražen Petrović, da je on uvek toliko bio posvećen, čak i kad je bio velika zvezda, pa nije prekidao. U novije vreme priča se za Bogdana Bogdanovića, da je bisto fanatik za treninge. Da li je to preduslov da se uspe? Naravno, znači to je ovaj, pored talenta, ovaj, najbitnija stvar, ta radna etika. Ja mislim da je radna etika jedna vrsta talenta gde dobijamo celokupnog sportistu, ovaj, bez toga jednostavno sportista ne može da ostvari profesionalnu karijeru. E sad, bilo bi onako malo iluzorno očekivati da sa 12 ili 13 godina shvatite taj pravac i razumete to i krenete da individualno trenirate. Da li je ovaj Aleksin uzrast možda neki pravi kada će vam ono kliknuti u glavi da bih bio ono što želim, da bih jednog dana ubacio pobedonosni koš za reprezentaciju, da bih igrao za, ne znam, Partizan, Zvezdu, NBA, naravno, moram da radim ovo što i Alex. Naravno, ovo je sad period kada se oni odlučuju ovaj, da li idu profesionalno u košarku, u sport, koji god, ovaj, ili se odlučuju na studije ili šta god drugo, tako da je ovo idealan period da se oni preusmere i da naravno se pojača sa treninzima i njihova volja je najbitnija u cijeloj priči. Da, sad kao što sama reč kaže, individualni treninzi su suprotno od grupni treninzi, da. Odnosno ovde ste sami radite mimo ovaj trenerove, ovog trenera i ovaj treninga, ali opet s druge strane, da li je možda i tu potrebna neka instrukcija trenera, šta hoću da kažem, da bi samo oslikali njegovu posvećenost. Nada su ovaj, zaposleni u sportskom centru Požarac često govorili, skloni se sa sunca, ovaj, vidiš koja je temperatura, ovaj, preteruješ, pregrećeš se i tako dalje. Da li ipak tu treba neka instrukcija da se ne pretera, želja jeste velika, to se vidi, ali da li ono, treba imati u vidu i ograničenje organizma? Naravno, evo, pogotovo u današnjem sportu se veliki akcenat stavlja na oporavak sportiste, manje se trenira, bolji su rezultati, sportisti se manje povređuju, tako da svakako treba imati ovaj, na umu i to da Aleksa povremeno treba i da odmori. Aleksa, ti ne znam, ne klimaš glavom ni napred ni nazad, ovaj, šta ti misliš o tome? Pa mislim da bi trebalo sportisti odmaraju što više, u granicama normale, znači i da treniraju i da odmare. Dobro, kako je tvoje viđenje? Da li misliš da si imao neki put i pretero tokom leta? Pa ja sam sigurno par puta. Da, ali dobro, eto, stariji si, pa što bi se reklo, iskusniji. Ti si sada u kadetima, tako, hajmo malo tako da pričamo o njima, o tvojim kolegama, a tvojim pulenima, da tako kažemo, šta se tu radi, šta se dešava. Trenutno ovaj, čekamo da krene liga, koja ovaj, kreće početkom novembra. Igraćemo regionalnu ligu. Nažalost nismo uspeli da se plasiramo za kvalitetnu ligu Srbije u kadetima, tako da radimo, trudimo se i nadamo se najbolje. Dobro, koji su protivnici prilike, koji su to gradovi, koji su sredine? Smederevo, Kragujevac, Aranđelovac. Taj neki pot. Sada ste se kvalifikovali u ovu kvalitetnu. Bilo bi širi. I bolje, pretpostavljam. Da, to je viši rang. Dobro. Opet kažemo, košarka u tim manjim sredinama, kakva jeste i Požarac, ali i svi ostali sportovi imaju taj problem gde mladi ljudi kada treba da se opredele za ovo, idu na studije, idu ono, taj problem nije mimo išao ni košarku. Evo gledamo i prvi tim, a tako, tu postoji taj neki problem. Pa postoji, sad je to malo šira tema koju bi obuhvatili, probili bi termin, ali u suštini je najveći problem su financije, da ta deca se odluče da ostanu ovde, da igraju za klub, jednostavno grad to treba da vidi, da ih podrži,
ili im se više isplati da završe fakultet i da na neki način osiguraju svoju budućnost. I da, bi sad negde rešenje svega toga bi možda bilo da se iz tog nekog kvantiteta rodi kvalitet, da što više njih trenira košarku, ok, onaj ko je zamislio da ide na studiju, otići će, da. Bez obzira koliko, ali ajde iz nekog velikog broja tih mladih Aleksi, jel tako, i njemu sličnih, ovo bi trebalo se jednog dana izrodi neka selekcija koja će pogurati naše seniore u viši rang. Kada smo kod naših seniora, oni večeras imaju, danas večeras te od 6 sati imaju utakmicu, tako, ja prilike da najavimo. Večeras dođite da podržimo naše seniore od 18 časova u hali sportova, igramo utakmicu protiv ekipe Zekas iz Rače. Rača, da. Tako da dođete u što većem broju. Da, one, ne dajte da vas zavara Rača, da mislite to mala sredina, pa ima, one su, ako imaju dosta tradiciju u košarci, kao recimo i Smederevska Palanka, čim je velika da, plana, da. Taj ceo deo ima dobre baš košarkaše. Tako da očekuju spektakl. I to je sad u sklopu ovoga što se ovaj segment zove, odnosno posvećen je Sportskom centru Požarevac, ne samo na košarkaške utakmice, dođite i na sve ostale. Eto, ako ne znate šta ćete za vikend, konkretno danas je petak, nekih 2 sata tako kvalitetno provedenog vremena, dođite da vidite, ok, nije NBA, nema Kobija Bryanta i njemu sličnih, ali zaista može da se vidi kvalitetna ovaj košarka. Još jednom od 18 časova ulaz je besplatan. Da. I evo sad još za kraj, pošto ipak dolazite iz kadeta, odnosno kadetske selekcije, koje su ambicije ove sezone u ligi? Ambicije su najveće, naravno, da se osvoji liga, već kad nismo ušli u viši rang. I sad ste besni ovako. Zašto? I sad ćete se iskalite na svim. Da, jasno mi je. Da. Bude da je tako. Ja, da, tako. E sad, gde vi igrate svoje utakmice? Utakmice igramo u ekonomskoj školi, tamo imamo i treninge. Da, oni imaju tribine, tako da, da. Otvoreno je. Naravno, naravno. U novembru si rekao. Početkom tako. Novembra. Dobro, to ćemo mi svako ovde da najavimo. Iako to nije Sportski centar Požarevac, ali eto, pomažemo i ostale sportove hvala, hvala. I sportiste. U svakom slučaju, Aleksa je igrao, tako on. Naravno, naravno. Ono, ako ne zabrlja nešto, pa neka ne kazni trenera, tako. Ali neće, verovatno. I ništa, a tebi, Aleksa, čestitam. Zaista, ja sad ne znam, Sportski centar nije ustanovio tako neku nagradu za mladog posvećenog sportista, ali možda je ova ideja da je to još neko dobio ovo što si ti dobio u saradnji sa Pronovom i Sportskim centrom. Gde lopte li koristiš? Koristim redovno. Da, dobro, ništa, eto, to ti je prvo uspomeno to da se trud isplati, tebi se pa, trud isplatio, tako da nadamo se da će trener u Milanu doneti sreću. Ja vam se zahvaljam najljepše na ovom gostovanju. Puno sreće u sezoni i eto još jednom cilj igra da bude što više mladih sportista na terenu, a što više gledalaca na tribinama koji će sve to gledati. Milane, hvala još jednom. Hvala puno na pozivu, bilo nam je zadovoljstvo. Jeste, i Aleksa, hvala i tebi na izglednom vremenu. Imaš li danas trening? Danas nemamo trening. Ne, nisam pitao škola, treniranje, kako to ide, ali ja stavit ću tu priliku, tu priču za neku drugu priliku. Ja ću sada, pridružite mi se i vi da saznate ko pored košarke igra ovog vikenda. Dakle, košarka danas od 18 časova, prva regionalna liga Zapad, grupa A, Sportski centar vas poziva da pogledate domaću ekipu koja će se suprotstaviti ekipi iz Rače, Zeka 75, to je dakle danas. Sutrašnji dan na gradskom stadionu, koji je takođe pod kapom Sportskog centra, fudbal Srpska liga Zapad, fudbalski klub Mladi Radnik, fudbalski klub Mačva iz Šapca, dakle sutra od 14:30 na gradskom stadionu, a u nedelju za ljubitelje odbojke imat ćemo prilike da od 16:00 gledamo utakmicu ženske odbojkaške lige, druga liga Centar, ženski odbojkaški klub Mladi Radnik dočekuje odbojkaški klub Šabac iz Šapca. To bi bilo to. Hvala vama još jednom, hvala i vama još jednom, a kada ovo drugo vama kažem, mislim na naše slušalce koji su eto ispratili, nadam se, i ovo nedeljne izdanje jutarnjeg programa Nedremanje. Ovo je poslednje u ovoj nedelji, ali čvrsto obećavamo da ćemo biti sa vama i u ponedeljak od 7:30. Do tada ostanite uz Hit. Prijetno.